Nevena, evo, nalazimo se u, da kažemo, predvorju, dvorištu te galerije od Mileta Tasića. To je počelo pre otprilike sat vremena, ljudi razgledaju, polako se razilaze. Molim te, reci mi, 30 godina, to znači 30 generacija, tu se malo morao pojaviti zamor materijala. I reci mi, kako je to bilo od početka do sada? Ja, bilo je vrlo burno i ja stvarno, znači, pet rečenica to ne mogu da opišem. Znači, i, zapravo ne mogu da opišem ono što je stvarno važno. Znači, to su razni događaji, razni trenuci, i lepi, i tužni, i sretni, i nesretni, i razočaravajući, i očaravajući. Tako da, to su u stvari neke stvari koje su bitne za školu. Ovo što je oficijalno, to je možda mnogo manje bitno, ali je, eto... Koliko je grad, nekako recimo... Nekako se, kako bih rekla, opstalo je. Okay. Trudila sam se da opstane. Da, to je sigurno je bilo teško. Recimo, zajednica, grad, u tom smislu, ako da li si nešto pokušavala sa njima ili je ovo komplet bio... sopstvena inicijativa i sopstveni napor? No, nikada nisam tražila potporu bilo čim. Bilo čim. Nije, ovo je isključivo moja zamisao, moj način funkcionisanja. Ne znam, mnogi me zovu i kao divljak za saradnju, ali nisam. Jednostavno je moje iskustvo u životu bilo tako da bolje ne. I onda sam tako nekako... kako bih rekao, tako sam nekako postavila sebe uopšte i nije mi trebalo puno u tom smislu, znači kad osetim da nešto ne ide kako baš, jeli, to treba da ide, nepotrebno je da gubim vreme, nepotrebno. Ti si tokom ovog vremena na više mesta, lokacije radila, razlozi za to? To su bile samo promene prostora u smislu veličine, kako bih rekla. S tim da je boravak u jevrijskoj opštini bio ubedljivo najbolji prostor, ali dosta kvadrata, visoke prostorije i sve je to bilo baš onako jako lepo. Međutim, sada promenom, dolaskom korone, svega ovoga što nas je zaticalo, i svega toga nekako sam se trudila da pronađem nešto manje u smislu prostora, a da nam komfor bude bolji. Što se tiče talenata i generacija, da li je se neko istakao tokom ovog vremena, da li je postao umetnik ili tako reći nešto? Ima, kako da ne. Mislim, od tih stvarno nekog impozantnog broja tih talentovanih mladih ljudi koji su završili fakultete i otišli na dizajn, umetnosti i arhitekturu, ima njih jedno 15-ak zaista fantastično. Znači, škola je iznedrila i učinila si. Zaista fantastično, znači, zaista talentovanje. Zaista. Dobro, da nastavimo da bude to tako do daljnjeg. Ja ću se truditi, moj entuzijazam za to je stvarno i dalje jako velik. Ja nekako ne popuštam u tom smislu da ne pratim, imam dosta dobro razvijen taj sluh za mlad svet, tehniku. Meni nije bilo problem da sedim pre 2-3 godine da učim Photoshop, učim Corel, Illustrator, mislim, okej, why not? Hvala lepo. Molim, hvala lepo.